Sad samo kritično malo o nama medijima. Čitamo po novinama, drugi novinari, drugi dopisnici pišu o drugim klubovima, kako se pojačali, kako su ambicije velike. Ja nešto nisam, Bog zna kako, pročitao pozitivno i dobro do sada o Radničkom. Čak jedan tabloidni portal počeo da deli fudbalere na naše i njihove, na domaće i strance, što apsolutno je nonsens, s obzirom na to da je život postao potpuno drugačiji. Rusi su osvojili medalju s Brazilcima i da ne nabrajam ko svi igra za francusku reprezentaciju i tako dalje i tako dalje. Takav način je ružan prema ovim momcima koji nose dres. Dolazite na košarku, koliko tamo ima košarkaša koji nisu rođeni u Pirotu, ali svi ginu i svi se bore za Pirot. Tako da i sa te strane bi možda i mi malo trebalo da vodimo više računa. Morali bi novinari da više da vode računa o tome, jer tu može neko... Ako se razumeju u ovu igru. Tako je, normalno, jer tu može neko da se nađe vrlo, vrlo uređen sa velikim razlogom. Dugi niz godina unazad uvek se... Ne reći stranci u Srbiji za nekoga koji je Srbije, ja bih rekao je to možda i uvreda. Pa, vrlo verovatno jeste, ali ne razumem zašto bi bio stranac i da je neko došao iz Mađarske, na primjer, ili ne znam, on je došao da brani boje Radničkog iz Pirota. On je Radnički. Da, on je Radnički, tu se sva priča završava. Dugi niz godina unazad se potencira u Pirotu ta neka naša priča, naša deca i da se naša deca da igraju. Kao nećemo ili hoćemo da ih forsiramo, što apsolutno, koji trener neće dobre igrače? Apsolutno, ja igrače pre svega delim na dobre, manje dobre ili loše. Za, na one koji rade, da, ne rade. One koji ne rade ili ne rade, ili one koji će da pomognu prvenstvu ili neće pomognu. Stvarno ne mogu da delim igrače na po znacima navoda strance ili domaće. I jedno pitanje za sve te koji pišu tako stranci. To je bezobrazluk. Ili ovo, naša deca, po znacima navode, je li tako, ovde u Pirotu igraju da bi igrale dobro i da bi otišla negde, je li tako? I čija će ona deca da budu kad odu negde? Oni će tamo biti naše dece. Pa, ne znam, stvarno, meni je stvarno izlišno pričati o takvim stvarima. Kogod popiši, kogod brani boje Radničkog iz Pirota, naš je, tačka. Sutra dolazi jedan interesantan tim iz jednog interesantnog kluba koji je u osnovama ima neku ljubav prema fudbalu, to je njihova stvar, ali dolazi tim koji će biti fina provera vama. Kakve zadatke će tim postaviti? Ja sam gledao malo pre na skraćenom prostoru ste igrali. Kakve zadatke svojim igračima? Šta ćete sutra možda eventualno nešto novo tražiti? Ništa novo, sem onoga što smo do sad uspeli da uradimo na trenizima, da to probamo da prenesemo na utakmicu. To je isključivi cilj. Ne tražim ništa manje od toga, ništa više od toga. Znači, samo ono što smo do sad uspeli da uradimo na trenizima, što smo obrađivali neke teme, da to probamo da prenesemo sutra na utakmicu i da posle dva dana odmora očekujem da ekipa ipak bude malo svežija, iako danas su imali dva jaka treninga, da ipak su došli malo do svežine i da to delujemo pre svega u odnosu na prošlu utakmicu, da delujemo mnogo kompaktnije. Mi smo tu imali problema, nismo kompaktno delovali i napadali individualno i iz toga izlazilo da smo neorganizovan tim. Hoćete li malo osužavati broj za sutrašnju utakmicu ili će ponovo eventualno dva tima? Ne verujem da će više ići ovako sa puno minutaža. Na to mislim, 45 minuta, mislim da će sad već da određeni broj igrača da dobije malo veću minutažu. Evo, ovaj razgovor mi je bio želja, nadam se da smo otvorili dušu jedan i drugi. Ja jesam. Neka je, sa srećom. Hvala.